Nekoliko beogradskih advokata ne odustaje od želje da se konkretnije upozna sa predmetom koji i dalje seje sumnju. Čedomir Kokanović sa dvojicom svojih kolega želeo je da vidi Cvijanov obdukcioni nalaz i to na dve adrese, u Višem javnom tužilaštvu i na Institutu za sudsku medicinu. Odbijeni smo sa obrazloženjem, veoma rutinskim i birokratskim obrazloženjima u oba slučaja. Medicinski fakultet se pozvao da je to privatna medicinska dokumentacija i lekarska tajna. Više javno tužilaštvo je otprilike reklo da je ono reklo šta je imalo da kaže. U zvaničnom obrazloženju tužilaštva navodi se da se zahtev odbija jer se radi o informacijama koje su već objavljene u dnevnoj štampi i to u Telegrafu, Kriku i portalu Direktno. Kokanović dodaje da se odluke tužilaštva ne mogu graditi na osnovu medijskih objava, te da je zbog toga uložena žalba Povereniku za informacije od javnog značaja. U tom zapisniku isključena je jedino prirodna smrt, a svi drugi oblici smrti koja nije prirodna, dakle nesrećan slučaj, samoubistvo ili ubistvo, nisu isključeni i nema ništa što ukazuje na bilo koji od ta tri uzroka njegove smrti. Zato je potrebno videti šta je tužilaštvo osim same obdukcije uradilo. I ne tvrdi to samo Kokanović. Ovim slučajem i dalje se bavi i advokat Ivan Ninić, a rezultat je isti. Tužilaštvo je i na njegov zahtev da se detaljno upozna sa predmetom odgovorilo negativno. Tužilaštvo smatra da ja ništa novo ne bih saznao tim uvidom u odnosu na ono što je već tužilaštvo odlučilo da bude dostupno javnosti kroz medije. Takva teza tužilaštva nije tačna, ona je za mene apsolutno neprihvatljiva. Mi ništa zvanično od dokumenta iz tog predmeta nismo videli. Videli smo jedan obdukcioni nalaz koji je objavljen u jednom tabloidu. Za mene je neprihvatljivo da samo taj obdukcioni nalaz koji je bio dostupan u medijima čini spis predmeta. I Ninić je takođe zbog takve odluke tužilaštva uputio žalbu pomenutom Povereniku. Kaže da se nada da će nakon usvajanja žalbe moći da priđe slučaju i izvuče ono što smatra ključnim. Pre svega isprave policije, službene beleške, fotografije, skicu lica mesta, pa ćemo iz toga saznati da li je tužilaštvo preduzimalo neke radnje, ako jeste koje radnje, da li je policija preduzimala radnje, ako jeste koje radnje, i moći ćemo otprilike da stvorimo neku sliku šta se tu dešavalo. Naše obraćanje Višem javnom tužilaštvu takođe je bilo neuspešno, a do emitovanja ovog priloga nismo dobili odgovor. Filip Vidojević, Televizija Nova.